I napadam se. Balkanac šovinista. Fuj! Fuj! Fuj, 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 fuj. Isam šovinista, to je. Jesi. Eto. Isus mi dola zemlja. Jesi. Hvala ti, Bubica. Da. Samo ko stape ovaj neke prirode razlike. Čuj prirodne razlike, a to si ti odredio. Nisam ja, nego Bog. Ko vjeruje u Boga? Majo, Bog, čuj, Bog kaže da se skinemo, svi ljudi vidimo da ima razlike. Jel tako, Majo? Bog kaže da su svi ljudi jednaki, a oni prave razliku između muškaraca i žena. Po visini ili po kilaži ili po čemu smo jednaki? Pa nismo nikako živali. Ni po čemu nismo jednaki, ne treba da budemo, treba da budemo različiti. Tako je. Zar ne kaže u biti? Razlikujemo se. Ali žensko, žena je biološki jači pol zato što ima zaštićene unutarnje organe. Ne možda je povrediš. Pošto mnogo lakše možda povrediš testis i muški organ. Muška. I kad se rađa... Zato nije sve isto. I kad se rađaju bebe... Nije važno ko rađa, Bogo, ti važno da se bude rodilo. Da je... Su ženska deca su mnogo otpornija nego jača, jeste. U reći, zato što jedan muškarac može da oplodi više ženki, za opstanak vrste je bitna ženska. Da ima zato kod nas ima 7:1, da bi se obnovio natalitet. Vidi, sve to isto, nema tu razlike, znaš, isto je to. Nema razlike. Svi mi imamo i vagine i jajnike. I polne organe. Sve je to isto. Nije bitna mama, nije bitna tata, bitno smo mi bića. Ko goveda, isto što su. Životinje. Nema ni su razlike među nama i životinjama, isto. Sve je to isto. Sve može, nema pravila nikakvih, sve u redu, nema šta ne može, sve je dozvoljeno. A ja sam ćelava, sin ima kosu, to uopšte nije bitno. Može obrati isto, sve je isto. Ajde ti skini tu kosu, ja ću pusti moju. Mogu ti dobro, stavimo ta tvoja ćelava. Tebe bija, mene ne bi stojala tvoja kosa. Ti bi ružan. Što ne bi? Muškarci su lepši, jači, razvijeniji, zato što ženski biraju. Nije nego mi budemo birali. Ja sam mu rekla da oni misle da su... Da oni misle da biraju, a žene uvek su te koje biraju muškarci. Ta je vjerno teška. Znaš? Ta je teška. Ali tebe da ti biraš. Oni sam to je malo naporno. Dobro, to je sve biologija. Nema radske, ni biologije, ni u hemiji, ni u fizi. Sve to isto, čuješ li? Sve priroda. Sve isto. Teška čovječa. Ali dobro je.